Dobar dan, poštovani prijatelji. Danas ćemo da pravimo čorbast pasulj sa svinjskim đakonijama. A vidjet ćemo šta ćemo da stavimo. Za početak treba nam pasulj, jedno pola kile. Crni luk, beli luk, sitna paprika, biber, sol. I ovdje imamo čitav dijapazon svinjskih suhomesnatih proizvoda. Evo imamo lepe kobasice, ova je suva dimljena, a ova je dimljena mekša, pa može i da se prži. Imamo suve svinjske uši. Imamo ova rebra, prodimljena i suva. Imamo ovu divnu slaninu. I imamo papke. Dimljene, suve. Stavit ćemo pasulj u vodu malo da ogrezne. Za to vreme ćemo da isickamo crni beli luk. Da očistimo i da isickamo. I onda ćemo staviti papke, uši i ova suva rebra. Evo, luk je očišćen i isickan, i beli i crni. Pasulj je odstajao u vodi i lepo je nabubrio. Sad ćemo da dodajemo beli i crni luk, začine i meso. Suvo meso, odnosno papke i uši. Ubacio sam crni i beli isickani luk u pasulj. Ovdje imamo papak koji ćemo da operemo pod mlazom vode. Također ćemo oprati ove uši i ovo rebro. To ćemo dobro oprati. Ovi papci, uši i suva rebra su dobro oprani, čisto zbog čađe, ali ono treba da se osjeti malo na dim i ta slanoća, ja inače ne prokuvavam to meso pa ne bacam vodu, zato što ta slanoća treba u stvari da uđe u pasulj kad se jede, da se osjeti, jer u tome je čar. Sad ću ovo malo da iseckam i da stavim u pasulj, pošto je oprano. Ova rebra sam isekao na komade jer će se lakše skuvati, a i ove papke i uši. Dodat ćemo malo i ove suve kobasice, čisto da poboljša ukus. Ovo se lepo krčka. Dodat ćemo malo vode. Dodat ćemo malo bibera, dosta, i dodat ćemo malčice sitne paprike, dosta. Soli za sad nećemo još dodavati, vidjet ćemo zato što je meso slano, pa da ne pretjeramo. Umjesto soli dodat ćemo samo ovoliko suvog začina i ništa više, soli u stvari ne treba. Ako vam baš nije dovoljno slano, vi možete dodati, ali pošto nisam prosipao vodu od mesa, nego sam ga samo oprao, meso je dosta slano, tako da ne bi ja tu solio. Dovoljan je ovaj suvi začin. I kao posljednje što ćemo staviti je malo sode bikarbone, da nas ne nadima. Pošto isto nisam prosipao vodu od pasulja, ima to svojih razloga. Pasulj je dobro opran u nekoliko voda i ostavljen je da prenoći i da nabubri, tako da
ima u toj vodi od pasulja i hranjivih sastojaka i šteta je to da se baca. A pošto on nadima, kontra toga je da se stavi soda bikarbona. Pa smo to sad i stavili. Nalio sam još vode. Pasulj je počeo da krčka. Bacit ćemo još malo lorberovog lista. I to su otprilike svi sastojci što treba. Sad samo treba da se povremeno meša i da se kuva dok pasulj ne bude mek, dok ne počne da se raspada i dok meso se ne skuva. To je otprilike jedno sat i po, 2. Zavisi. Treba stalno da se kontroliše i da se meša. To je takozvani pasulj na riblji način. Znači ne propržava se ništa, ne propržava se luk na ulju i kao recimo kod pasulja prebranca, nego ovo pasulj u kotliću, da kažemo. Na taj način, kao na riblji način. Kao riblji paprika što se pravi. Vidimo kakva je situacija sa pasuljem. Lepo krčka. Sad ću malo da promešamo. Ne treba puno staviti sitne paprike, zato što kobasica ona već ima u sebi dosta sitne paprike i začina i bibera i soli. Tako da kad se kuva na ovaj način pasulj, treba obratiti pažnju na količinu soli koja se stavlja. Faktički možda i ne treba uopšte stavljati soli. Tek po ukusu malo. I pazite da uvek do dna izmešate da ne bi zagorelo. Mada ima ovo još da se kuva jedno dobrih sat i po. I postepeno dodavati vodu kad voda ispari. Uvek da ima otprilike dotle. Evo, pasulj se lepo krčka, još malo pa je gotov. Sada ću da istresem. Može tečnog paradajza, može kečapa. Čisto da mu da tu notu paradajzičnosti. Ko voli. Tako, sad ćemo to da promešamo. Sad ćemo da promešamo ovaj kečap. Tako. Ovo se skoro već skuvalo. I još jedno 15-20 minuta pa će biti gotovo. Pasulj je već počeo da se raspada, a meso treba da počne da se odvaja od kostiju. Onda gotovo. Još maksimalno pola sata. Evo, poštovani prijatelji, čorba s pasulj sa papcima, ušesima i sa kobasicom i sa suvim rebrima je gotov. Sad ćemo da sipamo i šta? I da jedemo. Evo malo da ga promešamo. Taman je počeo pasulj da se raspada i to je otprilike mera dokle treba da se kuva, da se ne raspadne skroz. Ja papke obožavam, tako da ćemo prvo jedan lep papak, odnosno polovinu papka da sipamo u tanjir. Neko možda i ne voli papke, ali šta da se radi? Papci baš idu dobro u pasulj. Malo kobasice. Ovo je parče od uveta. Uvek promešate ovako do dna, da se to sve lepo izjednači i onda sipate.
jedan tanjir ovako uz vrh i Bog da vas vidi. Pa ajde da probamo. Evo, lepo se raskuva pasulj, kao što vidite. Da probamo teksturu. Pravi. Ono što kažu, pravi momački pasulj. Samo uzmete još hleb uz to i ništa vam više ne treba. Tanjir pasulja pojedete i najeli ste se. Pa prijatno. Vidimo se sljedeći put.